Nama je ovo što je najbitnije, evo, zašto nam treba ATP u sportu, to je ona teorija što smo rekli klizajućih filamenata. Kad uđete duboko dole one miofibrile, znači, bukvalno, znači, onu osnovnu funkcionalnu jedinicu svakog mišića, znači, praktično unutar tih miofibrila, oni su sa nekim trakama podeljene na, što mi kažemo, sarkomere. A svako od tih sarkomera sastoji se između, zato se ti mišići zovu te skeletni poprečno prugasti, kao poprečne pruge. Aktin, miozin, aktin, miozin, aktin, miozin, unutar te jedne sarkomere, više sarkomera se nalazi unutar te čitave miofibrile, jel tako? I u tom kontekstu, kada mišićna kontrakcija treba da se desi, sarkomera treba da se skrati. U relaksaciji ona se vraća na prvobitnu dužinu kao jedna harmonika, što se kaže. A sad ta, znači da kažemo, znači mišićna, kako se zove, kontrakcija se dešava preko te teorije što mi kažemo klizajućih filamenata. Šta to znači? Znači aktin kao jedan proteinska nit, to su ti filamenti proteini, praktično ima neko svoje mesto za koje treba da se veže jedna ta glavica, bukvalno glava miozina i kada se veže za to mesto ona povuče kao da vesla i bukvalno skrati tu sarkomeru. Ono to što smo juče pričali, zašto sad idemo toliko duboko dole, da razumete šta rade ti laktati, da razumete šta rade ti vodonikovi ioni u tom visoko intenzivnom naporu koji nas teraju da kažemo da stanemo. Je li to u redu? Ti laktati dovode do toga da imamo previše, znači, vodonikovih iona, a rekli smo da bi se ta miozinska glavica vezala za aktinski filament, kalcijum, znači kao jedan mineral, elektrolit koga mi unosimo kroz ishranu svakodnevno, treba da se veže za jedno specijalno mesto, znači na aktinu, da oslobodi mesto, da kaže miozinskoj glavici, evo ti, tu treba da se vežeš, onda ona zna gde treba da se veže i desi se ta teorija klizajućih filamenata. Ali je suština priče da bi se desila mišićna kontrakcija, kalcijum treba da se veže za svoje mesto, da oslobodi mesto za miozinsku glavicu na aktinu i da mišićna kontrakcija nastane. Ako imamo više vodonikovih iona nego što organizam može da ih skloni onim puferima, a to se dešava u anaerobiji, ti vodonikovi ioni samo istisnu kalcijum, beži tamo i ja volim isto to mesto. Kada se vodonikov ion veže za to mesto na aktinskom filamentu, on ne otvara to mesto miozinskoj glavici, ne pokazuje ništa i ona misli, ok, ne trebam da se kontrahujem. A to ne trebam da se kontrahujem za nas značajnom sprintu, to smo juče pričali oni maratonci koji jadni 100 metara pred cilj, ne znaju gde se nalaze, ne mogu da naprave više ni jedan korak, znači gotovo, blokirana sva ta mesta na aktinima za koje treba se veže miozinska glavica sa preteranom količinom vodonikovih iona jer su ušli u anaerobiju, iscrpeli sve energetske mehanizme, nema više glikogena, laktati podivljali, gotovo. Organizam kaže sad ćeš da staneš, a pošto nisi htio da staneš, sad ću ja da te oborim, jer ako te ne oborim, ti nećeš da preživiš. Znači,